Na društvenoj mreži Instagram sve više Srba je žrtva nove prevare, a sumnja se da iza nje stoje tinejdžeri koji dobro barataju hakerskim veštinama. Beograđanka Is je ispričala kako je i sama nasela i ostala bez 6.000 dinara i uz gomilu problema koje tek treba da reši. Na Instagram je stigla poruka od koleginice, tražila je da joj pošalje moj broj telefona. Reč je o koleginici iz bivše firme koju dugo nisam videla, pa sam pomislila da stvarno više nema moj broj. Poslala sam joj svoj broj telefona, a onda je došao odgovor da će mi SMS porukom stići jedan kod i da joj ga prosledim. Priča ova Beograđanka i zaista kroz nekoliko minuta joj je stigao SMS sa kodom i ona je taj kod odmah prosledila. To je zaista jedna fina žena, majka 3 dece. Prvo što mi je palo na pamet je da možda radi neki honorarni posao i da joj treba pomoć, pojašnjava naša sagovornica. Međutim, usledio je hladan tuš. Ovoj Beograđanki je postpaid račun porastao za čak 6.000 dinara. Naime, kako se ispostavilo, kod koji je prosledila služi za plaćanje igrica. Sin mi je posle objasnio da se tinejdžeri na TikToku čak i hvale kako varaju da bi platili prelazak na sledeći nivo igrice. Sve što treba je da pošalju kod iz SMS-a, a onda se usluga naplaćuje preko postpaid računa, objašnjava ona. Za ovu Beograđanku ovo je tek početak peripetija. Moj Instagram profil je ukraden, šifra je promenjena kao i slika i ime. A prijatelji me non stop zovu da mi se žale kako im je stigla poruka od mene, ista ona koju sam ja dobila od koleginice. I kako im je nakon toga skinuto više hiljada dinara sa postpaid računa, priča naša sagovornica. Nekome je, kaže, postpaid račun uvećan za 3.000 dinara, nekome i više, a najgore od svega je da se prevara širi velikom brzinom i da je takođe i veliki broj onih koji na istu nasedaju.